Sport i postoji zbog ljudi koji uživaju u njemu, ali on ne sme biti izgovor za nasilje. Veoma je važno napomenuti, odnosno podsjetiti, da se prisvojni pridev evropski u pojmu evropske integracije piše isključivo malim slovom. Ja sam Nenad Kajčić, učenik tehničke škole Lukijan Mušicki i ovo je moj profil. E, šta si mi napravila za rođendan? Da, pravim ti tortu, znaš kakvu tortu. Počinje novi čas. Kad zazvoni, nedelja 10:30, RTV 1.